Ćao! Danas za vas napokon imam novu recenziju, odnosno recenziju nove serije. Radi se o seriji koja je počela sada se emituje u ovoj novoj televizijskoj sezoni i to je serija Blind Spot. Ako ste gledali moje prethodne recenzije o serijima, znate da vam ja ovdje predstavim prvo neke činjenice o seriji koje saznam na internetu, a onda vam ispričam i neko moje mišljenje lično i tome kako mi se serija stigla i to ću i tako sad da uradim. Dakle, serija Blind Spot je američka drama, kao krimi drama, ajde kaže tako, koju je kreirao Martin Gero i emituje se na televizijskoj mreži NBC. Premijeru je imala 21. septembra, dakle svega pre par dana. I što se tiče neke priče, fokusira se na ženu koja ne, ajde ovako ću vam kažem, malo ću vam spojlujem, ali opravdanje imam zato što ovaj spojler možete vidite, mislim ovo što ću ja da spojlujem možete vidite i u traileru za seriju. Dakle, radnje počinje na Times Square-u gde policajac u masi ljudi vidi torbu koja stoje onako ničija, bukvalno, i vidi karticu na kojoj piše pozovite FBI, naravno, on pozove FBI i policajac prilazi misleći da je to bomba, međutim torba počinje da se pomera, otvara se i iz nje izlazi devojka koja je potpuno naga, ali skroz prekrivena tetovažama. Naravno tu nju odvode sedišta FBI-a i shvate da ona zapravo nema pojma ko i šta je, dakle potpuno je izbrisano pamćenje i FBI dolazi do zaključka da njene tetovaže, neću vam kažem kako i svašta, to ćete već vidjeti ako budete gledali, dolazi do zaključka da njene tetovaže predstavljaju ključ za rešavanje nekih zločina koji će se desiti. Ja sam odgledao samo prvu epizodu, tako da nemam još uvek neke možda mnogo informacije da vam kažem, ali ja to ono što imam to ću da vam kažem, jer zaista želim da vam što pre ovaj video pustim, da biste što pre mogli da počnete da gledate seriju. Što se tiče kasta, glavne uloge, ja ću vam predstaviti dvoje ljudi koji mislim tumače glavne uloge, ima tu još njih, ali eto njih kako budete gledati seriju upoznavat ćete i ja ih još uvek upoznajem, tako da ću vam reći samo to dvoje. Dakle, glavne uloge najglavnije tumače Sullivan Stapleton, on tumači ulogu specijalnog agenta Kurta Wellera. Ono što je specifično za njega jeste da jedno tetovaža na njenom telu jeste, na telu ove devojke, jeste njegovo ime, a tu devojku glumači Jaime Alexander koja u seriji ima ime Jane Doe. Ako ste upoznani malo sa tim američkim kriminalnim sistemom, ili kako već, krivičnim sistemom, nema pojma, kako se kaže, znate da sve osobe koje se pojave u nekom zločinu, povezane s nekim zločinom ili mrtve se pojave ili kako god, a ne znaju njihovo ime, njih ženske osobe nazivaju Jane Doe, a muški John Doe, mislim da ne grešim, mislim da je John Doe, tako da, pošto oni ne znaju ko je ona, niti šta, ništa, oni su nju nazvali Jane Doe i to je njeno ime u seriji. Što se tiče ove prve sezone, trebalo bi da bude 13 epizoda. Ja verujem da će biti 13 sigurno, ako ne i više, jer često se dešava da mreža koja emituje seriju odluči da da punu sezonu. Obično se tim novim serijama daje tako 12, 13, eventualno 15 epizoda, onda se odluče naknadno da dopune celu sezonu daju, gde bude posle toga 20, 24 ili 22 epizode, kako zavisi. Što se tiče ratinga i nekih kritika, nisam nešto posebno mogao da nađem još uvek o seriji, ali znam da na sajtu ovom stoji njima, toj seriji rating je 8,2 od 10, što je zaista dobar rating, tako da verujem da se ljudima svidela serija. Sad što se tiče nekog mog ličnog utiska, ja sam seriju odlučio da gledam iz razloga što mi se svidao trailer i svidela mi se glavna glumica, moram da budem iskren. Tako da je to su dva glavna razloga zašto sam počeo da gledam seriju. Odgledao sam tu prvu epizodu, to sam već rekao, mislim, da, jesam.
svidjela mi se, moram da priznam da jeste, zato što ja zaista nešto u poslednje vreme, poslednjih nekih godinu dana, uživam u tim krimi serijama. Svidjelo mi se jeste, voleo bih, naravno, jedva čekam da vidim šta će se sve tu dešavati, jer je zanimljiva priča, zanimljiva je to. Neke stvari ćete vidjeti u prvoj epizodi koje će vas zaintrigirati i želet ćete da pogledate, bar se nadam da ćete i vi kao ja želite da pogledate o čemu se tu radi. Kažem, znači, eto, jedno onako, iskreno sam mislio kad sam gledao trailer da će to biti nešto malo drugačije, ali nekako jeste ta priča sa Jane Doe i sa tim tetovažama, sve to stoji i super mi je ta priča sa tim tetovažama, kao da svaka tetovaža krije nešto, sve mi je to super, ali nekako se opet to svelo na rešavanje zločina, FBI rešava neke zločine i to. Sad kažem, to sam odgledao samo prvu epizodu i to mi je takav utisak posle te prve epizode, ne kažem da se neće promeniti, ja ću vam rado snimiti i update o toj sezoni, mislim o toj prvoj sezoni kad bude nekoliko epizoda emitovano, ali generalno za sada, ako volite krimiće, takvog tipa, znači neke policijske drame i to, onda svakako pogledajte ovu prvu epizodu, pa onda sami odlučite da li ćete nastaviti da je gledate. To je to što imam sad da vam kažem o ovoj seriji. Ako budete gledali, obavezno mi pišite dole u komentarima, pišite mi kako vam se čini. Ako vam se ovaj video sviđa, obavezno ga lajkujte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Ćao!